Glava 13. A sinovi Izraelovi opet činiše što je zlo pred Gospodom, i Gospod ih dade u ruke Filistejima za 40 godina. A bijaše jedan čovjek od Sare, od plemena sinova Danovih, po imenu Manuje, i žena mu bješe nerotkinja i ne rađaše. Toj ženi javi se anđeo Gospodnji i reče joj: gle, ti si sad nerotkinja i njesi rađala, ali ćeš zatrudnjeti i rodit ćeš sina. Nego sada čuvaj se da ne piješ vina ni silovita pića i da ne jedeš ništa nečisto. Jer gle, zatrudnjećeš i rodit ćeš sina, i britva da ne pređe po njegovoj glavi, jer će dijete biti nazirej Božji od utrobe materine. I on će početi izbavljati Izraela iz ruku filistejskih. I žena dođe i reče mužu svojemu govoreći: čovjek Božji dođe k meni i lice mu bijaše kao lice anđela Božjega, vrlo strašno, ali ga ne zapitah odakle je, niti mi on kaza svojega imena. Nego mi reče: gle, ti ćeš zatrudnjeti i rodit ćeš sina, zato sada ne pij vina ni silovitih pića i ne jedi ništa nečisto, jer će dijete biti nazirej Božji od utrobe materine pa do smrti. Tada se Manuje pomoli Gospodu i reče: o Gospode, neka opet dođe k nama čovjek Božji kojeg si slao da nas nauči što ćemo činiti s djetetom kad se rodi. I usliši Gospod glas Manujev, i dođe opet anđeo Gospodnji k ženi kada sjeđaše u polju, a Manuje muž njezin ne bješe kod nje. Tada žena brže otrča i javi mužu svojemu govoreći mu: evo, javi mi se onaj čovjek koji mi je prije dolazio. A Manuje, ustavši, pođe za ženom svojom. I kad dođe k čovjeku, reče mu: jesi li ti onaj čovjek što je govorio ovoj ženi? On odgovori: jesam. A Manuje reče: kad bude što si kazao, kako će biti pravilo za dijete i šta će se činiti s njim? A anđeo Gospodnji reče Manuju: žena neka se čuva od svega što sam joj kazao. Neka ne jede ništa što dolazi s vinove loze, i vina ni silovita pića neka ne pije, i ništa nečisto neka ne jede. Što sam joj zapovjedio, sve neka drži. Tada reče Manuje anđelu Gospodnjem: radi bismo te ustaviti da ti zgotovimo jare. A anđeo Gospodnji odgovori Manuju: da me i ustaviš, neću jesti tvojega jela, nego ako hoćeš zgotoviti žrtvu paljenicu, prinesi je Gospodu, jer Manuje nije znao da je anđeo Gospodnji. Opet reče Manuje anđeu Gospodnjem: kako ti je ime, da ti zahvalimo kad se zbude što si rekao? A anđeo Gospodnji odgovori mu: što pitaš za moje ime? Čudno je. Tada Manuje uze jare i dar i prinese Gospodu na stijeni, a anđeo učini čudo pred Manujem i ženom njegovom. Jer kad se podiže plamen s oltara k nebu, anđeo Gospodnji podiže se u plamenu s oltara, a Manuje i žena njegova, videći to, padoše ničice na zemlju. I anđeo se Gospodnji ne javi više Manuju ni ženi njegovoj. Tada Manuje razumije da je anđeo Gospodnji. I reče Manuje ženi svojoj: zacijelo ćemo umrijeti jer vidje smo Boga. A žena mu reče: kad bi htio Bog da nas ubije, ne bi primio iz naših ruku žrtve paljenice ni dara, niti bi nama pokazao svega onoga, niti bi nam sad objavio takih stvari. I tako ta žena rodi sina i nadje mu ime Samson. I dijete odraste i Gospod ga blagoslovi. I duh Gospodnji poče hodati s njim po okolu Danovu između Sare i Estaola.